danas u Washington State-u. Neko lepo jezerce, možete ići preko njega. Šteta što ne mogu da stanem negde da malo više snimim, ali to je što je. Evo, ljudi se dole voze sa čamcima, a sada ćemo, ja mislim, i da pređemo preko ovog jezerceta. Nisam siguran, vidjet ćemo. Ne, ne idemo tuda. Dobro, ovo je zove što skreću, tamo ima neki gradić pa se prelaze preko ovim mostom preko jezera. Ali dobro, nema veze, jezerce je fenomenalno. Ajde, pozdrav, čujemo se posle, ćao.